Это сразу наше ми кажется, видите, речимо. И помалу ćemo vlog zatvorit. Pa vježbe su prošle relativno ok. Pa dobro, mali je počeo plakat kad je počeo vježbat, ljutio se naravno. Gospođa fizioterapeut je rekla da, da to nisu suze, da se kao da plaće, jer nije bilo suze, nego se je ljutio malo. Malo se je uljenio i dobili smo nove vježbe koje s njim moramo raditi. Pohvalila ga je da je napredan, da znači da na, ne puže više da se povlači na ruke nego na nogice, vidjela je par puta. Pa šta drugo reći? Trening. I to je sve. Eto, mi možemo sad lagano ići ovaj prema kući. Ja robim, ja jedino moram neke stvari još kod njega pokupiti. I onda mogu malo još prošetati ovako lijepo. I to je to. Eto Ivane. Sad malo uživaj u vožnji. Onda ideš baki. I tako, a nas dvoje. Ja i supruga idemo još malo gore sav nered počistit koji nam je ostao i odvest solupinu starog kreveta i sve što treba malo po malo čistit. Ne znam što vam više kažem i to sve, tako da eto. Supruga je otišla u shopping, čuo sam se s njom i to sve, tako da eto. Da, kao što sam bio rekao, idem do podatak za mobitel, zapravo za, samo malo. Ivane, batio si svoju prijateljicu, jeli? I dodatak, znači to će nam biti ovako uključujući za mikrofone, tako da eto. Radit će se punom parom i za sad smo dobri, imamo dobre poglede i to, i svima se zahvaljujemo. Tako da ono, eto. Pa relativno, da budem iskren, bilo me je strah, ali jedan dio smo prebrodili. Da. Tako da, eto. Mališ je bio dobar. Jest, malo se je ljutio i to sad sam, dao sam mu hranu i to, voda se zagrijavala. Znači, ostala je dosta dugo topla i onda smo napravili mu papici, njegovo mlijeko. I tako, sad ćemo otići. Sad idemo do robija, pa onda idemo baki. Malog ću ostaviti, mami ću pokazati kako se barata s kolicima. Pa eto, dok sutra ja i supruga to budemo još gore čistili. I to kaj sve treba. Tako da ono, nije neuredno. Vidjet ćete i te videe, naravno, to se sve snima. I to, tako da, eto. Sad ćemo ići do većeg ubrzanja. I to, eto, tako da. Šta drugo?
pratite nas i dalje i nemamo što. Pa tak, Ivane. Ha? Jel ti bilo lijepo danas na fizikalnoj sa mnom? Jel, Ivane? Ha? Jeli? Jeli, Ivek moj? Ha? Jel ti bilo lijepo sa mnom? Da čujem. Hm? Jel je ili nije? S kim ti je ljepše, s mamom ili s tatom? Hm? Jeli? Sad idemo do Robija, po taj dodatak. I onda možeš na tramvaj ako hoćeš, ideš baki. I to ti je to. Tako da, eto. Vidjet ćete sve što radimo po kući, videa će naravno biti i dalje. I sve ćemo, da, tako da, eto. Eto, Ivek moj, kako idemo brzo, jel da? Ha? Čekaj, Ivane, mora se tata cipelu zavezati, čekaj, ljudek i sekunda. Eto, vrame nazad i idemo dalje, što bi rekla moja supruga, za iste pare. Tako da, eto. Jel' tak, Ivek? Hm? Kaj je bilo? Ha? Kaj je bilo? Da čuje tata. Bok. Kako si? Dobro, vi? Dobro, pa ide polako. Da. Dok je lijepo vrijeme, onda ide. Dok je lijepo vrijeme, onda ide. Pa, znaš kaj, zbog glupog školskog sustava ne mogu raditi. Miko su zveze tu stavili na bolje poslovu u redovni program koji živim u svete nedelje. Ono, ja sad moram ići bez veze. Ne mogu niti na posao ići 4 sata, katastrofa. Ne, gotovo je. Znaš kaj, što se tiče školskog sustava, Bože pomozi. Ne znam. Bože pomozi, ja ti velim. I šta vam sad centriraš Sveta Nedelja u Zagrebu? I kupim ga sad u 4:20 i idemo u Glavić na robotsku terapiju. I doma sam u 9:00 na večer. Cijeli dan, ali? Pa cijeli dan, kužiš. Znaš, recimo kad je ujutro škola, kao treba raditi od 9 do 1, a kada ti padne kiša, znači na mene dođe u 8. Joj, nemoj. Znaš kaj, gužva. Tu trebam doći 8:30, ti boksa, u školu sam došla u 9:15, kuriš i dok se ja do tepe, do HRD-a, tamo nema parkinga, pa kruži, pa traži parking, prođe sat vremena, dođem u
u redakciju i svi da kažem bok i moram ići dalje. Mislim, ono, pa kad ti nemaš pravo da ti neko vodi neki producent ili neki... Kaj? Kad nemaš pravo da ti neko vodi HRT-a ili nešto. Nepotrebno. Nepotrebno mi je, kužiš. Imam auto, kužiš i ona navažam i tako. Radim u autu. Mesec je laptop. Znaš, pa se prištekam na mrežu u autu. Pa kaj mom drugo, kužiš? Pa daj radiš na HRT-u. Najave programa u rasporedu. Dobro. I evidencije upisujem evidencije cijeloj redakciji. I kakva je plaća? Znaš kaj, trebaš biti zadovoljan da uopće imaš neki posao. Kužiš? Da, sad je korona sve zeznula, ja gledam s poslovom kanalu. Da. I mi smo dvije godine u nas snimali. Da? Da bi mogli ući zaraditi. Da. I sad se isplati. Da. To je, ali puno kapitala, od novog mobitela, od stativa, od mikrofona, od rasvjete, to, ovo, na, ovo ti samo, oprosti na izrazu, sranje košta da. 50 eur. Znam. A dobro, malo sam u žurbi, zbog toga što je već 10 do 4, uh-huh. a njega trebam Evo ljudeki, kako je svijet malen i to sve. Eto ljudi, malo smo napravili pauzu i te neke stvarčice, a sad mi nastavljamo punim gasom i svašta. Sad u jednom dijelu jače probijamo, tako da eto. Ivan, ti spavaš, gdje je Duda? Joj, ajde Duda, ajde Duda. Eto ljudi, mrak. Tako da, eto. Sve je to super i krasno. Eto, mi vučemo po zavojima. Sad ćemo s Ivane, ja i ti, provuć kroz ove dijelove. Što je Ivek? Eto. Tako da. Eto Ivane, mi smo već poznata garda. Jesi ti to vidio? Jesi vidio Ivek? Mi smo poznata ekipa.
Ajmo, ne, Ivane, ti to vidio. Sad ćemo se probati probit kroz ovaj mini kanal. Idemo do Robija da podignemo ovo kaj trebamo. Da, znam da ćemo upati u gužvu. A mogla sam i na onu stranu ići. Sutra probijamo se mi Ivek. Ivek, Pivek. Ivo, Ivo, rodio se živo. Jo, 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 jo. Kažem da sam. Šta je Ivane? A tebi se živo fučka. I lijepo uživaš u vožnji. I nemaš tu kaj. A? Je li Ivane? A? Je. Eto ljudi. Nas dvoje smo savršen tim na terenu. Tolika gužva. Tu je tolika gužva. Da. Joj, kak ljudi. Eto. Jesi vidio Ivan? Ivane, gdje je Duda? Ne prošliš ono se sad dodamo nakon utra? Ne, nisu da ne. Eto Ivane, vidiš kako se... Evo, morat ću prekinuti malo. Me zove... Eto, ljude si baka me zvala, zapravo moja mama, da me nešto zabavljati. U ljekaru moram i ja istižiti tablete, a sad evo mi smo blizu Robija. Pozdrav! Ko, su brzi, gle! E, pa ne mreš! Ja da nema gužve, to bi bilo ono. Popi Red Bull. Da. Joj, koja gužva, majko. Je, je. Kajme, koja gužva. Hoće ja ovo moći. E, šteta što ovaj Rizal nema 5 metara.
E, ljudi danas hodaju ko mu opet glavu. Majke mi moje. Majke mi moje, ljudi hodaju ko mu opet glavu. Sad smo kod Robija, tu blizu. U Jegerhorn idemo. Papao je mali. Da, Ivane, da. Evo. Tata malo od sporije. Eto ljudi, obavljen goljak za danas. Eto ljudi, sad vidimo sljedeći kadru. Eto ljudeki, i ovo smo obavili, i sad trošimo našeg šefa kanala, što ćemo dalje. A izgleda da bi se šef mogli malo prošetat, pa ćemo mi nabaciti koji šetnju. Sad ćemo vidjeti jel ide šta. Evo Duda. Eto ga. Znam ti da ona kaže. Eto ljudi moji. Ne, ne, ja se mogu tu. Nemoj ga izbijati, Ivane, svoju igricu, igračku. Možda je i bolest. Je, možda, možda. Eto ljudi, mi lijepo šećemo se, budemo uskoro zatvoriti zbog današnjeg dana. Eto, kao što ste vidjeli, tramvaj išao iza mene. I do nas zapravo. I tako da, eto. Ivan je dobrica. Što se tiče, ajde probat ćemo tu. Tamo nema nikoga. Eto Ivane. Jej, tako mi se približavamo današnjem kraju našeg druženja. Lagano. I to sve, eto, dajemo sve od sebe da stignemo na vrijeme. I to sve. I eto, možda sam ja malo umoran od cijelo kupka današnje dana, ali Bože moj.
sljedećem videu odlazak na Goljak, a to je neki 28.3. Ivane, kad ima na Goljak ideći put? A? Šta je rekla teta? Kad idemo? Hm? 28. 15 do 12. I tako da... Eto, tako je, kako je. Zakonica takvi, moramo se pridržavati zakona. A Bože moj, eto. Ne znam šta draga planira još. Jel ima koje još stvari koje će uvesti naš kanal, ali radimo punom parom. Tako da ono, pomalo sve nadoknađujemo videe koje će nam trebati, snimamo lagano i tako, tako da uskoro možda padne i za Uskrs nekakav sa slikama album slajd, tako da ćemo i to vidjeti što ćemo, kako ćemo. To je to, nećemo se više zamarati niti razmišljati o nekim banalnim stvarima i razmišljati o negativi, jer nema više smisla, jer ljudi glupi, ljudi su, ne znam sad, takvi kakvi su, glopamtilo su i ne treba više ništa. Tako da, što se tiče naše kuće, bit će novih prioriteta, srećemo raditi po PS-u i gotovo. Tako da se nećemo s tim zamarati. Eto, to je tako kako je. Mala je gužva. I to je to. Eto. Eto ljudi. Šta drugo, zatvorit ćemo ovaj video. Nemamo više čemu šta pričat. I pratite nas dalje. Gledajte naše vlogove. Uvijek vidimo šta radimo i eto, to je to, a do tada budite zdravi, živi, veseli, nemojte se svađati ko mi u kući i nema više smisla da se svađamo, budala je bila i budala će neće biti. Biti. I to je to. Jer tak je kako. A do tada. Lijep pozdrav. Što je Ivane, idemo na tramvaj? Ha?